dobio sam paket od Košarkaškog saveza Srbije i čekao sam da ga otvorim na live-u. Sad ćemo da ga otvorimo na live-u. Ne znam šta je unutra, ali zbog moje nove saradnje sa Nike-om sam dobio paket. Mislim, sigurno je nešto za tekmu. Pošto ide tekma, sad ćemo da vidimo. Da vidimo šta smo dobili. Nešto da držiš stvari pod kontrolom. The fuck je ovo? Ovo su namjerno poslali 100% buraz. Ovo su namjerno poslali 100% buraz da me troluju. Jesu stvarno poslali ovo buraz? Merač za pritisak su mi poslali da me sprdaju na mom live-u, buraz. Sad ću, buraz, sad ću zovem direktorku. Jel ovo treba da bude smešno nekom? Samo mi to recite, buraz. Znači, KSS, Savez Srbije, treba da budu ozbiljni. Oni meni šalju merač za pritisak, pravi merač za pritisak su mi poslali. Što klip farmuje KSS, buraz? Sami to recite, čemu klip farmovanje KSS? Čemu? Čemu klip farmovanje? Flaša za vodu, KSS, šta je ovo? Shorts, sa onim koja je veličina, XL, čemu? Košarkaški savez Srbije, čemu XL? Samo mi to recite, čemu XL? Smršao sam brda, sad nosim L. Šta je ovo? Ovdje je neka... nešto teško je ovdje, čekajte da otvorim. Baterije za merač za pritisak, jeste realni? USB da ga kao napunim, ne treba mi to u životu, imam 20 nešto godina, ne treba mi to. Punjač, ne treba mi, ajmo dalje. Uputstvo! Ja su realni, buraz. Digitalni aparat za merenje krvnog pritiska. Glasovna funkcija. Gde su... What the fuck je ovo, buraz? What the fuck je ovo? Poslali su mi... brate, ja sam se nadao ću dobiti dres. Nadao sam se ću dobiti karte za utakmicu. Dobio sam i majice XL. Izmeri sad. Da izmerim pritisak na live-u, a? Što je najče moglo bi, buraz. Čekaj samo da vidim. Znaš da je fora, ja ne znam stvarno kako to radi, iskreno ljudi. Uputstvo za upotrebu, nema šanse, buraz. Ja ne znam kako to radi, on god, buraz. Znate šta me samo zanima? Iskreno. Da li su ovo poslali samo meni ili svima? Jer ako su poslali samo meni ovo je drama. Ovo je, hoće bif. Oni hoće rat, buraz. Oni hoće rat sa mnom. Za nadlakticu. Znači to ide ovdje negde. Za nadlakticu. Down art. Ljudi, ja se plašim da ovo izmerim jer kao šta ako, brate, umrem od ovog. Jel mogu da se povredim sa ovim, ljudi? Iskreno. Minela 3 evra kaže minus 1000 aura za KSS. Ne, ja mislim, nema šanse da su samo meni poslali ovo. Fora je kao nervira se jer je neizvesno. Znači nije jer sam deda. Privukao sam ovo. Sad ovo ide ovdje, kapiram. Ali nema baterije, ja mislim ovo. Moram da ubacim ovdje, znači, Učuti zalizak. Druže, nemoj mi pišeš foru iz 2015. godine. Gde mi je, buraz, nešto da otvorim ovo? Možda mogu s ovim da otvorim. Imam iglicu neku malo. Evo ga. Neće. Treba mi nož.
ispade ovo. Ne! Pa sjebat će se. A neće, dobro je. Gledaj koliko se teško otvaraju ove baterije, buraz, šta je ovo? KSS zna šta ti je potrebno, nema šanse, buraz, da su ovo samo meni poslali. Nema šanse, buraz. To je nemoguće. Nemoguće da imaju toliko dobar marketing tim i da su bili u fazonu kao, Čoda je deda, sprdaju ga ljudi da je deda, ajde da mu pošaljemo aparat za merenje pritiska. Evo ga, upalilo se. Slijedite uputstvo za upotrebu. Ovo priča! Šta si rekao? Landu su mi poslali merač pritiska koji priča, buraz. Šta si rekao? Šta je rekao? Merenje u toku. Nemojte se pomerati, ni govoriti. Ne! Čekaj! Stani! Nisam ni ubacio, buraz. Pa nisam ga ni ubacio kao kad sam gubio nevinost. Pa error kaže. Ok, ide. Ide sad, ljudi. To je to, znači samo pritisneš i GG. Može? Ide pritisak, da vidimo koliki je. 3, 4 sad. Treba da kaže merenje u toku. 3, 4 sad, ljudi. Merenje u toku. Nemojte se pomerati, ni govoriti. Steže me, ljudi! Ljudi, plaši se iskreno. Ok. Nemojte se pomerati. Steže me mnogo. Greška 4. Greška? The fuck? Kakva greška, druže? Zašto je greška? Kako greška, burazeru, radi sve. Pritiskao si me. Ljudi, koliko je normalan pritisak za nekog u mojim godinama? Jel može neko da mi kaže? Rekao ti je aparat da ćutiš. Jel to rekao? A, možda jer sam se drao, ok, idemo opet. Jel trolate u chatu ili stvarno može da bude zbog toga? Ok, 3, 4 sad. Ajmo. Merenje u toku. Nemojte se pomerati, ni govoriti. Sistolni pritisak 127 mm živinog stuba. Dijastolni pritisak 79 mm. 127 sa 79! Otkucaja u minutu. Jel ovo dobro, ljudi? Jel ovo dobro? Zdrav sam ko dren. Neko je napisao u chatu da je to normalan pritisak za ljude mojih godina. Ko piše u chatu rip, nemojte me plašiti. Ljudi, znate šta je do jaja? Ovo, kad krene da radi, te stegne. I onda razmišljam da ne stavim pritisak merač oko ruke, nego tamo, kapirate? I onda krene, ne pomerajte se, a ja ovako. Mišo, bojim se, a? Jel dobra fora, iskreno? Rip, nije valjda opet crko, buraz. Nemojte pišite rip kao, to pišite da ću ja da umrem, kapiram sad, nisam skapirao foru isprve. Prosječna vrednost posljednja 3 merenja je sistolni pritisak 127 mm živinog stuba. Dijastolni pritisak 79 mm živinog stuba. Puls 75. Otkucaja u minutu. Odakle priča on, buraz? Miha, evo ga, Miha je napisao nešto. Tvoj krvni pritisak 127/79 mmHg spada u visoko normalan raspon po evropskim i svetskim smernicama. Normalno je do 120/80. Još uvek nije hipertenzija, ali blizu je gornje granice. Imam visok krvni pritisak. What the fuck, bro?
Ripčika dača. Ljudi, nije. To je, znate šta je fora? To je kao gornja granica normale, ali ono kao nije strašno. Nije strašno, razumeš? Buraz, je li moguće da mi je KSS poslao ovu?